Rekla si, ne. Kako im ne smeta? Za tebe, ja čoveče. Da, rekla nisam si, pa ustala si posle. Ustala si posle i rekla si... Kad si meni pretio i govorio ja da vidjet ćemo napolju i ovo tvoje što svaki put govori. Ja tebi pretio, vidjet ćemo napolju. Ja da, tebi pretio. Ne znam da si meni, ali se odnosio na mene. Na tebe, da. Ja tebi pretio. Da. Vidjet ćemo napolju. Jel ti vi ljudi, jel vi kapirate, vi mene ne interesujete napolju? Pa šta te onda interesuje? Interesuju me ljudi koji su mi vređali dijete i ženu. E sad ja vređala? Ne, ti si mene uvredila kao osoba. Koju ja 8 mjeseci ružnu reč nisam rekao. Pa sve što 8 mjeseci nisi rekao, sad si je dovoljno što si rekao. Ne, nije dovoljno. Što je dovoljno? Nije dovoljno. Što je dovoljno? A nije dovoljno. Što je dovoljno? Hoćeš da pričam 5 dana? Pa pričaj. Pa neću, bol, ja ne pričam ni o kome. Pa ja nisam taj ti. Pa znam, da. Ne, znaš, Milice. A što sam na tebi loše rekla? Izvoli, imaš svoje prijatelje koji ti misliš da ti misle dobro. Ako ti misle dobro... Pitam se što sam na tebi loše rekla. Loše si uvrijedila si me tvojim izlaganjima. Mojim izlaganjima. Da, tvojim ponašanjem prema meni uvrijedila si. Kako sam te uvrijedila? Ne samo ti, mnogi. Mnogi je na meni si istreso. Ne, na tebi si istreso. Nakon si na kome ćeš da si istreso. Na tebi si istreso. Na tebi se ništa, tebi sam samo postavio pitanje. Lepo, a lepo pitanje. Da, postoje da sad si mene ovdje mogu da prozivaju. Ja a zbog mene te prozivaju. A ne, zbog mog tate me prozivaju. Zbog mene te prozivaju. Tebe je sramota. Normalno da me je blam. Raspravljam sa tobom kao prvo. Normalno da me je blam. A trebalo te bude sramota da im postaješ tako pitanje tad. I da se tad raspraš. Pitanje, da li si kompetenta da nekome pričaš o moralu, imala si dečka sa... koji te... Manje me to, to je pitanje na mjesto. Dobro, a koje je drugo pitanje? Ovo drugo tvoje pitanje. A što ste rekli vi sami? Mi sami rekli. Da, vi sami. Koji mi? Da, je li Stefan rekao da je bio sa tobom? Da je imao nešto sa tobom? Aha, znači ti aludirao si na Stefana. Jesi ti rekla da se niste ljubili, da niste imali seks i smijala si se? I smijala se. Sad lepo kažeš, pošto možda bude bilo šta. Je li rekao Stefan da imao 5 djevojaka ovdje nešto, a? To možda bude bilo šta. Zaklao se da se nije ljubio sa tobom. A onda druga priča da se ti nisi, da nisi imala seks sa njim, odnose, neću kažem jebalo. I ti si zaključio to pušenje kurca. Pa ti si sama rekla, legenda. Ja sama rekla. Da ste imali nešto, smijala si se, ne bili... Pa smiješno mi bilo da ja objašnjam šta smo imali. Da, ja ti kriv sad u tvojim svađama koje imaš, jel? Ne kažem da si mi ti kriv, nego sam čula da komentarišeš sa njim. Kako ja, ne znam, ja, vas dvoje muškarčine se naši na meni da drvite kurac i da meni govorite ružne reči i ostao. A šta si ti sad meni kao, mi tebi govorimo nešto? Pa ne pitam, jel ovdje pored ljudi što vam govorili 10.000 puta gore reči? Ko tebi šta govori? Ti si mene, postavio mi najgroznije pitanje na igri istini. Najgroznije pitanje na igri istini. Da, najgroznije pitanje. A ja nisam kriva što ja komentarisa da tebi jedna Maja u životu ne treba. A ti kad budeš... Meni Maja treba baš onaka kakva jeste. Ti kad budeš izašao, ti ćeš mene lepo da nazoveš i da mi kažeš da sam bila u pravu. Nikada u životu. Evo ja ti kažem da hoćeš. Nikada u životu. Evo ja ti kažem da hoćeš. Maja je za vas ovdje prema meni najbolja. Prema meni. Ja ne kažem da je ona prema tebi najbolja. Da, prema meni je ja najbolja. Ja u to ne ulazim. Najbolja. Ja u to najbolja. Ne ulazim. Ja u to ne ulazim pa kako je prema vidi. Tebi. Nemoj da ste, niti bilo vidi, šta, nego ti kažem da ti te priče problema. Ne trebaju. Razumeš? Kome? Tebi. Kome? Tebi. Da ti ne trebaju. To je moj, bilo moje mišljenje. A ti nisi to ni spomenula? Jesam. Kako nisam? To ti nisi spomenula, ti si spomenula kako sam ja lažni prijatelj. Rekla sam, ne, ti nisi teo da slušaš. Izvini, izvini, stani. Ne, ja sam rekla da smatram da ti i Stefan niste prijatelji, da ti to ne treba, da ti ovako, da ti humor prerasa u ponižavanje. Koga ponižavam? U tvojim sprdnjama. A, u sprdnjama, pod koga? Pa sve redom. Oni se ne ponižavaju kad je dečko rođen i više dekurva. Koga sam ponižio, izvoli, reci koga. Pa sve redom. Pa koga? Rekla sam da mi se ne dopada više tvojih humora. Ma dobro, koga sam ponizio? A znaš koliko mene boli kurac, da li se nekome dopada moj humor? A dobro, ono tako. Koga sam ponizio? Ali te boli kurac, ono za mene, za moje mišljenje te ne boli. Pitam te koga sam ponizio. Pa ne znam koga tačno, ali mnoge. Ti kažeš ponizio sam mnoge. Koga? Pa mnoge. Pa koga? Ali ja tebe nisam ubijala činjenicama i nisam te čačkala tamo gde tebe boli. Da, čačkala. Nisi rekla ja i Stefan nismo prije, nego si rekla... A tebe to povredilo. Nemoj, tvoje cijelo izlaganje povredilo. Što misli? Što ja jedna milica tamo misli da ti... Pa sjedim sa Tarom, mene provociraš na krevu. Ja te provociram s Tarom. Ne znam što lažeš tako. Nikad. To Tara nešto kašiku pokazivala ovako. A, kašiku, a ti se smiješ sa njim. Pa viš da se sad smiješ. Meni je tvoja reakcija smiješna. A tebi je moja reakcija. Zato što si opet imao onu reakciju. Zato što sam na tebe ovdje volela. A vidim koliko si me voljela. Da, volela sam te. Vidim koliko si me 8 mjeseci. I želela sam ti najbolje. Da, 8 mjeseci, da. Da, vidim. I 100 puta sam te zvala, ajde Janjuž da se družimo. Dođe da se družimo. Nismo, zato što su ti preči drugi ljudi. I onda ja ga progovorim. Ovdje volela i cenila. A šta sam ja tebe uvredio do izlaganja? Šta?
Uvredio si me. Šta? Uvredio si me. Pa seti se. A kada, reci mi? Pa eto, seti se kada si me uvredio. Kada, Milice? Dva puta. Kada, šta? Dva puta. Šta? Pa eto, sama ta činjenica da ste vi meni iza leđa pričali kako se ja nekom pušio kurac, što je apsolutna laž. Milice, da ti objasnim jednu stvar. Znači, ti trebaš prvo da saslušaš. Vidi da ti objasnim jednu stvar. Ako te zanima nešto, ako te to zanimalo, mogu si mene da pitaš sa strane. Mogu si da me pitaš sa strane. A ne da me ponižavaš ovdje javno. Ja te ne ponižavam javno. Ti mene javno ponižavaš. Da meni sad ovde i Kurta i Murta da mi se smeju, da mi šilje kurac na meni. Ne, nisam ja to rekla. Ne, ja sam rekla da je bilo nešto, da neću pričam šta, zato što mi je smiješno. Ali Milice, si tako si odreagovala, smijala. Možda je to tako moja reakcija. Onda su tvoje tebi drugarice pre pet meseci govorile. Da, da. A ko je to potencirao? Ja? Ja ne bih počela da priču. Ajde, bre, odjebi, ko tebe sam meša. Ti si mene umešala, sad ste se komentarisali mene, ja ti kažem, ti si sama rekla, zna se šta se radi na dejtu, Mićo, nemaš mi se. Neću da pustim. Ja sam rekla, ko je? Nemaš mi se. Zna se šta se radi na dejtu, prvi put kad se vidi. Ja nisam znala da se puši kurac bez poljuca. Hvala što ste me obavestili. E. Da, znam i ja sljedeći put kad se upoznam. Ona je to prvi put spomenula, jel? Da. Pa sam ja kriv, jel? Pa nisi ti kriv, ali to mi je rekao i Tomović. A ja, pa šta onda mene napadaš? Pa sad si ti rekao. Sad si to rekao. O, to su oni rekli. Nisam ja rekao. Pa kako nisi ti kad si ti rekao? Da, ja sam ti postavio pitanje. Pa na pitanje, jako je. Iznerviran tvojim izlaganjem. Ne, ti si iznerviran Borinim izlaganjem. Pa normalno, djevojci, 8 meseci, ništa. Ajde, ti si tvoje rekao. Ti si tvoje rekao. Ti si tvoje rekao. Ja ti krivim nešto, Milice. Ja ti krivim. Sve si objasnio, uvek sam znala da si ološ. Ja ti krivim što sam ovde. Uvek sam znala da si ološ. Zato te nikad nisam ni volela. Ja sam kriv na tvoje izlaganje. A ti ćeš ima problema. Koje se zloupotrebio. Sram te bilo, zloupotrebljavaš naivne devojke i devojčice koje imaju teške životne priče. Prvo praviš od njih heroje, pa onda kurve. To si ti. To si ti. Ti samo se praviš kurvu. To si ti. To si ti. I ti samo od sebe nacionalist. Šta kažeš? I ti samo od sebe nacionalist. Ja sam ponosno nacionalist. Šta je problem? Ponosno je. Šta je to problem? Evo, sad si priznao. Da, jeste, šta je problem? Evo, sad si priznao. Volim svoj narod. Onda nemoj da se braniš. Da, volim svoj narod. Volim ja svoj narod, da nisam nacionalista. Šta je problem? Ja jeste, šta je problem? Ne mrzim drugi narod. Ja jesam, a koga ja mrzim? Pa ne znam. Koga mrzim? Pa ne znam. Tužba, tužba za mladu damu. Tužba za nju što kada mrzi, tako. Tu idemo dalje. Šta ja pamet učit? Ja nisam rekao koga mrzim. Ja ste pamet učit. Ja što ću pamet. A ti si rekao sam tužba, ja kao 10 eur. Tužba za nju što kaže da mrzim druge narode. I tužba će to biti za tužba. Tebe. Da, ja što pamet naučit. Ja što pamet naučit. Pušače kuca bez poljupca. A ne ja koji za 8 meseci ti riječ nije rekao. Da, ali Janjoš, ovdje su izjeli mišljenja o tebi 10.000 puta gore. A šta mene interesuje? Sovali su ti sve živo. Ko, reci mi ko? Ko, moj tata došao. Pa me zanimaju oni. Ali očigledno da ni ja ne zanimam kad si ti mene isto podbadao. Pa jel me zanimaju ljudi, jel ti znaš ko mene urijedi da se ja ne družim sa njim? Jel ti to znaš? Jel ti kapiraš to? Da sam ja tebi toliko loše uradila da ti meni postaviš takva pitanja. Što bi ti meni uradila to? Što bi ti meni uradila to? Iznala sam svoje mišljenje, alo. Iznala sam svoje mišljenje da sam ja zaljubin u Šopićku i da ja Stefanu nisam nikakav prijatelj. A ti to najviše pogodilo? Čekaj, odakle tebi to? Tako sam ja utisak stekla. Kad ti pričaš za stolom, ona ne prestaje da se smeje, pisaju s jednim drugim poruke. Aha, a dobro to, a kakve to veze ima sad? Maja vam je bila predmet sprnje. Vidi, Maja je nebitan sad predmet sprnje. Bitno je to kako ti imaš mišljenje na meni. To je bitno. To je moje mišljenje da si ti zaljubljen u Šopićku, da si u tom momentu skrenuo to sve na Maju. Ja sam zaljubljen u nju, jel tako? Ali možda nisi sad, ali da te nervira, da te boli to što si tako ispao majmunu u cijeloj toj situaciji. A što onda nisam ja prijatelj? Što ja nekome nisam? Pa možda nije on tebi, možda nije on tebi, ali ne smatram da se vas zove prijatelj, eto, to je moje mišljenje. Ne može da bude prijatelji ovdje promenili devojke, muvali se, to je nemoguće. A odakle tebi da ti ustaneš da kaže, meni ne smije niko da kaže da bi ja njega udario? Zato što tako je. Ko tako? Prošli put kad sam ja rekla tebi... Ko tako? Koga udario? Ne udario, nasrno, skočio, jebo materi se to. Na koga ja nasrnem da mi nešto ne uradi baš? Na koga sam nasrno? Pa nasrno si na prvi. Kaži na koga? A ne znam sad daš, ono je Mina, Tara. Na Minu i Taru, jel? Ne znam ko je još bio, Bora. Na Boru, jel? Mensur. A znaš šta je izgovoreno sve u tom misli? Mensur, koji je došao, meni došao da mi prijeti u facu ovako, jel?
Pa dobro, ali kažem... A na kome sam ja otišao prvi da prijetim nešto? Ali ja tebi kažem da nikad nisam htjela da iznosim svoje mišljenje s tog razloga. Koje mišljenje? Za šta? Za? Za čitavu situaciju. Za koju? Za koju nisi svesna svoje nesvesti. Za koju? Eto, ja ti kažem. A ti meni kažeš da ja nisam. A nisi. Vidio ti objasnim. Ja isto nisam. Ja nisam. Ja nemam pravo ovde. Ali ti ne možeš da se pereš preko mene. Ja se ne perem preko tebe, kralju. Ja se ne perem preko tebe. Mene ne može Dunav da opere. Ne može Dunav da... Ja odlično znam šta radim. Dobro, ti odlično znaš šta radiš. Odlično. Dobro, evo. Odlično. Ti onda tako reci. Tvoje mišljenje, znači, o meni koji je 8 meseci sa tobom... Šta sam ja ružno rekao? Sam rekao si debil, da si retardiran, da si ovakav, da si onaka. Ne, rekao sam da mislim da si zaljubljeno. A Mirica, ja ne želim. Pa svaka vam čast. Ma kome svaka čast? Pa vama svima koji možete o meni pričati 5 dana. Ma kojim nama? Ja ne želim, kažem. Jesi ti normalno? A ja želim. Evo, ja želim od svakog da čujem ko što želim od ovog ovde. Želim od svakog da čujem. Ma mene ne zanima, alo. Pa kad te ne zanima, što mi postavljaš tako pitanja? Da, zbog tebe što si ti mene prva krenula da napada. A prva? Da. Prva. Pa da. A ovde se drugi nisu izneli isto tako mišljenje. Ko? Mnogi. Ne, ja. Još je tebe pogodilo mišljenje od Bore. Pa si ti rekao, ja sam te vidjela, snimila sam te, kad si rekao, Đedoviću, sad ću ja njemu postaviti pitanje, pa si znao kako ćeš više da ga povrediš, tako što ćeš meni da postaviš pitanje. Koga da povredim ja? Boru, da. Da ja povredim Boru? Videla sam te na kauču kad si rekao, Đedoviću, pošto on postavlja pitanje Anabeli za Mašu i Medveda, sad ću ja da postavim njemu pitanje. Pa nisi postavio njemu, nego si postavio meni. Zašto preko mojih leđa uvek sve da ide? Pa pitan, ne, ja sam apsolutno u pravu i ti vrlo dobro znaš da sam ja u pravu. Za šta si ti u pravu? Za to. Da si teo Bori da postaviš pitanje pa si meni postavio. Dobro, i? I šta je tu i? Ne, ništa teo sam tebi da postavio zato što se smiješ najgore na svijetu posle izlaganja. Ja se smijem. Pa da, provociraš. Ja provociram. Ovdje svi ljudi su izašli meni govorili bravo za mišljenje, super si rekla, sve to. A boli te kurac. Mišljenje što si rekla da nisam Stefanov drug i da sam zaljubin u Šokić. Da, to ti svi misle. Da sam ja to. Samo sam ti ja rekla. Svi dolazi i to mi pričaju. A koji svi? A svi. Pa reci mi 5 osoba. A neću ja ti kažem. Evo neću. E, vidim da nećeš. Meni je drago da ti izrviš kurac na meni. Meni je to mnogo drago. Ja tebi nisam drvio kurac. Ja mogu da drvim kurac ovdje na svakome, ali neću. Aha, a na meni hoćeš. Na tebi sam iz razloga što sam ti rekao. Zato što ste iznervirali pa si tražio najslabiju kariku. Mene, imao si kecu u rukavu da mene kao pokopaš ovde i uspeo si, bravo. Evo, nekajem se ni malo. A ja znam da se nekaješ. Da ti kažem zbog čega, zato što si bezobrazna. Pa da, ja sam bezobrazna. Nekajem se, da ti pričaš da će tvoje sestre da pali nešto. Nikad za tebe nisam rekla, majmune, nikad za tebe nisam rekla. Ne moraš da vrijeđaš, ja tebe ne vrijeđam sad. Nisam rekla za tebe i nisam rekla da se plašim za to. Rekla sam da se plašim jer Napolju je karantin, ne znam od čega živi i od čega plaće stan, ako hoćeš baš da znaš. Zbog toga sam rekla, ne zbog tebe. To si rekla. To sam rekla. Milica, ja prošao kad si rekla. Nisam rekla za tebe. Kako nisi spomenula Željka, da imam Željka, da te... Nisam ja to rekla, da sam čula neko. Ne znam ni ko je to, ni šta je, boli me kurac. Od koga si čula? Čula sam, neće, ja nisam drukara, ti moraš da kapiraš da ja nisam drukara kao vi. Druže, ako od nekoga čuješ, ne možeš da iznosiš takve stvari. I ti ako čuješ od nekoga da se ja pušila kurac, da se nisam poljubila, ne možeš da kažeš, nemoj mene breš budalom, jer ja znam od koga je ta priča. Od mene, ne, tebi su govorili stara i to. A to si čuo od mene, to si čuo od mene. Pa ja sam čuo tebe i vi. A to si čuo od mene. U, kako ti nisam. To si čuo od mene, nemoj mene breš budalom. Ja znam da je tebi Stefan rekao 100% ma bilo pušenje neko. Bez poljubca, ovo ono, odrko sam kurvu, da, verovatno ti je tako nešto rekao, pa si ti sad... Nikada mi Stefan nije rekao uopšte za tebe, kapiraš? Kapiraš da nisam budala. Kapiraš da mi nikada za tebe ništa nije rekao. Aha, ko ti onda to rekao? Znaš da mi nikada Zanu nije rekao, znaš da mi nikada Zanu nije rekao, znaš? Nikad u životu. A ja, jesam. Hoće da se kunem sad ja ovdje? Ja neću, mi se kuneš. Pa onda nemoj da me čeraš da ti se kunem. Ne, bezobrazno. Kao prvo, sećaš... Stani. Da te zanimao, trebao se ja pitaš mene. Ma ne mogu ja tebe da pitam kad ti mene isprovociraš. Niti sam te mrzela, niti sam te komentarisa. Niti sam jednu ružnu reč za tebe rekla. Evo ti sad govoriš da ja ponižavam nekoga. Niti sam jednu ružnu reč. Evo ti sad govoriš. Rekao sam da si besan, brena, sve ideš ovde besan, ni sa kim se ne družiš, samo sediš tamo, ne voliš nikog, ideš ovako ko budala nekako u kući. Sa kim da se družim? A što se ne družiš sam? Koliko sam te puta zvala? Dođi kod mene, sedi kod mene. Kad nemaš ovo, kad nemaš... Ja sam uvek tebe zvala i uvek sam prema tebe... Tebe i još možda četvoro, petoro ljudi sam ovde volela. Ako ti mene voliš, što ti ustaneš bilo što kažeš? Zato što ti mislim dobro, eto.
Zato što ti misliš da, zato što ti misliš da ti ne treba ovo. Ko je ovo? Ništa ovo ti nije treba. Da si naivna, uopšte ne kapiraš neke stvari. Da, možda, da, ti se sprdaš, da. Koje mi ne treba? Ne treba ti ništa ovo, ja ti to... Ali ja ti to mislim, ja ti to kažem, to ti druge misle, pa te tapšu, pa si Maša, pa si Meda. Niti si Maša, niti si Meda, nego si jedna budala koju ćeš vidjeti kad budeš napolje izašao. Milice, mene napolje ne interesuje ovoga, završi, mene ne interesuje. A dobro, a dobro. Milice, svati. A veruj mi, veruj mi. A veruj mi, Milice, mi ne interesuje. A veruj mi da si se ogrešio o mene najviše. Ti se o mene prvo ogrešio. Ti se o mene ogrešio najviše. A meni nije problem. Ja ovdje mogu da se nosim. Tek mene što ne interesuje. Veruj mi, tek mene što ne interesuje. Ko? Niti iz polja, niti ovi ljudi ovdje, niti ovdje komentar. Ja za svaku ovu optužbu ovdje mogu na poligraf da idem i da se dokaže istine. Ja se ne bojim ničeg sem Boga, razumeš? Jel ti ne lažeš ništa? Da mi ne lažem. Ništa? Ništa ne lažem. Ništa, apsolutno ne lažem. Ništa? Ništa. Ništa. Jer sam ja u životu naučila se istine kad tad sazna. Za 5, za 10 godina uvek se sazna. I uvek dođe svoje na svoje. I ja sam došla ovdje da vodim neku svoju borbu, a ljudi ovdje koji me ne vole, koji izmišljaju stvari o meni, koji imaju ovako mišljenje, pa samim tim što si to rekao, to je izmišljotina. Da sam ja nekom pušila kurac bez poljubca. Da, a ja ću opet da ispadnem čovjek i da stavim tačku na tu priču, da ne idem dublje i dalje, da ne bi morali da se pokreću neke druge stvari. Onda da kažeš da li si upravo ili nisi. Milice, ovdje je priča bilo s kojim 5 djevojaka je bio Stefan. Dobro, ti sad tu sklapaš priču, izvlačiš nešto iz konteksta, sve to meni je okej, sve to super, ali to nije istina. To nije okej, to je tako. Nije tako. I ti vrlo dobro. Evo, ti i ja znamo da to nije tako, ti objasni gledaocima, objasni Milanu, objasni Maji, objasni Mići da je to tako, a ja i ti ćemo znati do kraja života da to nije tako. A čekaj, ti sa meni ulaziš u priču da ja, jel ti jesi ili nisi to radila? To je nebitno. Ako nisi, onda šta te pogađa? Ja ti sam ti postavio pitanje. Pogađa mi zato što ja ispadam kurvetina, a ove, kao, ja sam mu samo pušila, a ove su bile s njim u vezi. Da, ja ispadam sam sad najveće kurvetine i ja sam to kao tela se sad. To su rekli tvoji najbliži. Koji najbliži? Pa prvo su ti to rekli, pa ti kaži da su ti to govorili, pa mi nas ti pokazivali da je bilo to. Ne, da je to on rekao, da je to bilo. On rekao, kome rekao? Meni nije nikada rekao. Pa ne znam odakle vam oni to. Meni nikad nije rekao. Ne znam odakle takve stvari. Kada je bila priča to, kad si ti izlagala to, kad je on rekao, kad se zakleo, nismo se ljubili, kunem se u oca, što su mu poverovali, ti si onda rekla, nismo imali seks, kunem se, i bilo je nešto. Zato što su me ovdje napadali da sam imala seks. Čekaj da ti kažem, saslušaj me, bilo je nešto. U tom trenutku je 10 ljudi, rekao da, onda je bilo pušenje. 10 ljudi je tad to rekao kad je to bilo. Milice, 10. Ne 10, 20 ljudi. Koji 20 ljudi? Ma, brate, nemam pojma, brate. Ja ne znam što. Ja sam napao tebe, svoj se pozdrav zbog ovog ološa. Praveć je kako je bilo u vezi. Tomović je rekao da je pušla kurac, ona mu legla pošto ga u krevet. Tara je rekla da je pušla kurac. Ja sam to rekao sad, druže. Legla su u krevet, da. Ja sam to rekao. Da, legla su u njegov krevet, da. Tara rekla da je pušla kurac. Ja sam to sad i onda napada mene. Ajde, nemoj da laješ. Da, meni govoriš kako ti jedna peši smeta, kako zbog nemoj da kažeš, ona je mi divna drugarica. Ja govorim da mi smeta. Ja govorim da mi smeta. Da, ti si bolestan lažom. Zbog tebe. Ma, sram tebe bilo. Ne se kuneš ovdje u mirelu. Rekla si ispred odjela tvila rečenica, imam za tebe da ukanališ ovoga Mitkovića. Ja to rekao. Da, Bože me, sačuvaj. I rekla si, moja sestra ima papira, zato da je bio u bolnici. Ja to rekao. Da, da. I kuneš u sestru, sram te bilo lažove. Ološ u smrdljivi, lažove smrdljivi onaj. To nije istina. Sram te bilo. I zbog toga što lažeš, otići kod te žene da vidim istinu, ko si ti. Ma idi jebi se s njom, zavole me kurac. Da, da, da vidim istinu, da li sad to što pije za tebe, da. Da vidim drugu istinu, da. Ovdje bila tvoja istina, da vidim drugu istinu, tako da da. Idi jebi se s njom. Zato što se kuneš u sestu, a lažeš kao pas. Ja ne lažem. Da, sram te bilo. Ja tebi jesam rekla nešto, ali ne to. Imam dokaz da ukanaj Mirkovića, da to da, to nikad. Sveka ti, da. Spavaj mirno, Ćomi, nemoj da padneš sram večeras. Sram te bilo, ološu smrdljivi onaj. Nemoj da padneš ološu. Od zlobe večeras. Idi jebi se sa pijani ljudima i puši kuce bez poljusa. I samo ti si idi tamo mazi devojčice. Klošarka ona jedna. Da, da. Smrdljiva.
Ja šta te ovdje branio 8 mjeseci? A branio si me da bi... Zato što ti ovdje imaš koristi od naroda. Očima, brat, ne možeš. Očima. Da ispaneš narodni heraj.